treću sezonu za redom igra se doigravanje ili baraž za popunu Super fudbalske lige Srbije. Za razliku od prethodnih godina, ovo je jedna prvoligaška ekipa uspela da preskoči do sada člana elite. Druga zanimljivost je da je fudbalski klub Inđija Toja Tajers rekorder za sada učešću u ovom dodatnom takmičenju. Inđinčani su igrali dva puta i oba puta su eliminisani, a u samom baražu su ostvareni ovi rezultati. Prve utakmice Tekstilac Odžaci i Javor Matis Ivanjica 1:0, Inđija Toja Tajers Želničar Pančevo 1:2, druge utakmice Javor Matis Tekstilac Odžaci 1:1, Železničar Pančevo Inđija Toja Tajers 2:0. Matematika je potpuno jasna. Tekstilac je ostvario istorijski iskorak posle samo jedne sezone boravka među prvoligašima plasmanom u Superligu Srbije. Klub koji po prijavi UEFA i za sebe ima nekoliko sumnjivih utakmica u toj debitantskoj sezoni. Kazne za sada nisu izrečene i verovatno će biti u narednim danima poznato sa kakvim minus bodovima će ovaj klub u novu sezonu. Javor Matis je samim tim novi prvoligaš. Drugi par i tu je matematika kristalno jasna. Želničar Pančevo 4, Inđija 1 postignuti gol. Pančevci su sačuvali superligaški status. Nam ostaje neki gorak ukus druga sezona kroz baraž, da ne uspijemo da se vratimo u Superligu i sigurno da nam je palo teško, ali kažem, ogromno iskustvo i za nas, za dalji period, za svakog od nas, sigurno da će nam puno značiti. Mislim da smo bili dostojan protivnik, da smo pokazali koliko vredimo ove dve utakmice i žao mi je što smo, da kažem, ajde, na kraju krajeva došli do ovog baraža, mislim da smo imali velike šanse da budemo superligaši i da smo tokom cele godine zaslužili igrajući pošten futbal. Mislim da smo jedna od retkih svetlih tačaka srpskog futbala u ovom momentu. Sa ove dve utakmice superligaška i prvoligaška sezona je završena. Igrači će na kraće odmore pa pripreme za novu sezonu. A za ljubitelje futbala uzbeđenja sa ovim utakmicama nisu završena. Pred nama je dugo futbalsko leto.